sama boja, ej. Kako je to? Di su kape? Ej, čekaj Martina, možeš li to pokazati? Dobro, mora biti to. Juhu! Pa stari ne ideš kako da vidiš. Ne, na pedal. Ajde, šut. Juhu! Da se ne nasuka, ej. Kuba. Ej, Blisko je. Ej, kako ti sad? Da se ne nasuka. ajme! Evo ovako, čekaj. Martini, to je Martini kategorija. E, pa zašto se ti dođe? Tamo duboko je. Ne, tu da se trče, evo. Išta je to slomba. Čekaj da se trčaju. Martini. Made in Italy, ej. Evo me! Dođu Ajde idem ja. živo. Čekaj, možeš probati? Ja. Evo, ne mogu te dođati. Ajde, ukrcavanje! Kako bi pao? Kako je Martina? Ajde, pusti se po to. Ajde,